Još jedna lepa priča što se tiče Centra medicinske estetike je da su razdvojene, mislim, u istom su kompleksu, ali medicinski deo je razdvojen od ovog relax i spa dela. Tako da, oni ljudi koji samo žele da dođu da se opuste ovde, da uživaju u bazenu, džakuziju, u slanoj sobi, sauni, oni mogu doći i tome se potpuno posvetiti. I moja topla preporuka je svakako, ako su izabrali banje u Srbiji, ako se nalaze u Vrnjačkoj banji, da to bude Merkur. Mogu vam reći, dobrodošli ste i nećete se pokajati.